Dobar dan, molim vas. Može kratko jedno pitanje. Evo, kada kupujete, obraćate li pozornost na domaće proizvode? Ne. Dakle, sve jedno vam je? Samo gledam što je jeftinije. Eto. Jer mi tako penzionirano. Samo neki jeftinije. Dobro, da koji dinar ostane. Jer mi smo ugrožena kategorija, mi ne smijemo birati ništa. Rijetka. Zbog čega? Pa stara mi drži trgovinu tako samo da uzimam ono što donese ona kući. A ja što uzimam prodavnicu, uzimam što ima. Ma, nisam. Sve jedno vam je što kupujete? Pa nije mi sve jedno. Nekako šta ja znam, više volim ove provjerene ipak hrvatske proizvode. Ja kupujem domaće proizvode i kvalitetne proizvode, ali većinom domaće kupujem. I solidarnosti. Može samo kratko. Evo, kada vi kupujete, obraćate li pozornost na domaće proizvode? Ne. Molim te, može samo jedno pitanje. Evo, kad kupuješ, obraćaš li pozornost da to budu domaći proizvodi? Pa nisam baš. Čega? Pa nije baš. Ne pratim ekonomiju i takvo ekonomsko stanje u Bosni i Hercegovini. Ako nije dobro, pa ne mislim da će to nešto utjecati ako ja sad kupujem ili ne kupujem domaće proizvode. Obraćam pozornost. Čega? Pa čisto gledam, ne znam, nešto što mi se sviđa, ne gledam sada odakle, ništa je. Znam ove proizvode koje volim i to kupujem. Da. I kupujete samo domaće ili? Pa pokušavam. Nažalost, ne. Gledam što je povoljnije i onda to uzmem. U današnje vrijeme je jako nezgodno. Cijene su visoke, male su plaće, neki su nezaposleni. Tako da, to je to. Ulazim u prvu radnju i kupujem prvo sredo jer nemam vremena ni za traženje, ni za biranje.